Liz živi u Australiji, poreklom je iz Vijetnama, ali se u poseti Beogradu zaljubila u Srbina i sada zbog njega i njegove porodice uči srpski. Zvuči kao priča za film, a zapravo je sjajan povod za pokretanje YouTube kanala koji postaje sve popularniji. Hajde da čitamo Miško Piško. Alright, here we go. Evo jednog dečaka Miška koji ugaćen, kaki i piška. Ćao svima, ja sam Liz i ja sam Australijanka koja se slučajno zaljubila u Srbiju i srpski jezik. Moj dečko je Srbin. Ljubav je najbolje motivacija da učim bilo šta. Ali zašto odlučila sam da intenzivovano naučim srpski je zato što je zbog Božića. Mi smo protrošili Božić kod njegovog mame i kada sam bila kod kuće nisam znala mnogo srpski. Bila sam kao tele u šarene vrata. Nisam mogla da radim ništa, nisam mogla da razumem, da pričam. They ask me, kako se zoveš? Naturally I go, Liz. Razmislila sam da to bi bio dobar ideju da naučim srpski za 300 dana. Na kraju 300 dana će biti Božić, ali sljedeće godine. To je zašto odlučila sam da naučim srpski. Moj kanal je eksplodirao, ne znam šta da kažem, zato što bila sam baš iznenada. Komentare su baš pozitivne. Oni su rekli, ova žena zna više srpskom gramatiku nego ja. Znam mnogo gramatike. I zato što volim srpske gramatike, znam, malo sam čudna. Imamo reč na engleskom, malo sam nerd, ne, očigledno. Vidite moje naočare. Radim kao project manager u firmi i također imam neki drugi posao gde napravim videe i konačno mogu da pravim videe za YouTube. Možda to je moj treći posao. I baš mi se sviđa zato što volim da snimam videe i učim srpski. Ako ja mogu da postanem YouTuberka, to će biti savršeno posao za mene zato što to bi bio kombinacija svih mojih ljubavi. Najteže stvari da učim bi bilo kako da planiram moje rečenice unapred. Srpski je baš komplikovano. Ova reč. To je engleski reč. Bilo šta sa mnogo lj i nj u istom reč. Mišljenje ili Liljana. Liljana. Ne mogu da kažem ovaj reč. U ovom videu ja ću podeliti moje omiljene fraze koje ne zvuče dobro na srpskom. Gledala sam srpske filmove i slušala sam srpske muzike. Moj prvi film sam gledala je bio Kada porastem, bit ću kengur. I nisam znala šta da kažem. To je bio interesantno iskustvo, zato što oni koristi mnogo slanga. I bila sam samo početnik. Nisam razumjela ništa. Moj omiljena pevačica je Lepa Brena. Njen glas je baš lep. I ona je baš talentivovana. Znao sam o tebi, znala se, a ti na grudi ledene. I moje omiljeno srpsko velo bi bilo kako da biram samo jedan. Zato što veoma volim meso, pa tako da srpske hrane je baš
savršeno za mene. Možda pijackavice, čevape, volim ajvar i naravno burek, sarma. Prijetno! Srpski pasulj, šopska salata, kako je, se kaže ovaj Karađorđe... Karađorđeva šnicla, možda beže od moje glave, ali završila sam sve, to je bio baš, baš dobar. Naravno, probila sam rakiju, to je bio vjerovatno moj prvi alkohol koji sam pila. Mislim da Beograd osjećam kao velika porodica. Oni kažu da Beograd je kao selo. Potrošila sam Božić sa dečkom i njegovom porodicom. I bio je različit iskustvo u poređenju sa Australiji, na primjer. Zato što ovdje to je baš, baš komercijalizovano. Treba da imamo poklone, treba da kupimo sve. Zaboravila sam da Božić trebalo bi da bude o porodice. Zajedno jedemo, zajedno pričamo, zajedno smešamo. Ili smejemo. Smešamo. Moj plan sa srpskom jezikom će biti kada ja sam na S1 nivo, ja bih voljela da učim o književnost na srpskom. Dž. Srbija. Jovan. Ljeljana. Jana. I također imam plan da živim u Srbiji sa dečkom također. Naravno, ako želite da pratite moju avanturu srpskog jezika, moj ime na YouTube je Liz Lenz Sevian. Vidimo se uskoro. Ćao! Ako ste propustili neke viralne priče, možete ih uvek pogledati na našem YouTube kanalu. Čekamo vaše komentare, predloge i kritike. Pišite nam na viral@mondo.rs. Doviđenja!